Osnovci nižih razreda sa učiteljima osnovne škole Mladost u Vrnjcima u saradnji sa roditeljima tradicionalno svake godine pripremaju novogodišnji vašar. Roditelji su se u velikom broju odazvali, pogotovo mame koje su pripremile kolače da bude i slađe i lepše uz sve njihove čestitke koje smo skupa napravili. Tako da je saradnja bila izuzetna. I ove godine smo se potrudili da malo deci obezbedimo zabavu, prodaju ovih njihovih čestitki, što smo se trudili svi skupa da i učitelji i deca, kao i roditelji koji su učestvovali u svemu ovome, da vašar bude lepši, da bude zabavniji i od svega toga izvučemo malu neku korist, jer skupimo novac za sredstva koja su nam neophodna. Smeh graja i oduševljenje čuli su se školskim holom kada su učenici postavili svoje šarene štandove. Ukrasi, čestitke, ikebane i razne rukotvorine prodavale su se po pristupačnim cenama, a kupci su bili roditelji, nastavnici i sami učenici. Pitali smo đake osnovne škole Mladost u Vrnjcima kako im se sviđa novogodišnji vašar koji se održava svake godine u njihovoj školi. Novogodišnji vašar mi se sviđa zato što tu možemo mi da onaj trud koji uložimo u čestitke, mi to možemo da prodajemo i da u tog novca što zaradimo možemo da uređujemo našu učionicu. Mnogo mi se dopada novogodišnji vašar. Ja sam učenik prvog razreda, mi smo pripremili čestitke i kolače i venčiće. Vaš je lep zato što deca mogu da prodaju i da i mogu i oni da kupuju. Šta si ti sa svojom mamom i učiteljicom pravila? Ja sam pravila čestitke, venčiće i tegle. Ja sam drugi razred i mnogo mi se sviđa ovaj novogodišnji vašar. A jako mi se sviđa, mi ovdje možemo da budemo kao neki prodavači, da smo kao i veće osobe, a ja sam pravila čestitke najviše, tako da jako je lepo. Kupi poklon drugu, slogan je novogodišnjeg vašara osnovne škole Mladost u Vrnjcima. Podsticanje kreativnosti, druženja i zbližavanje učenika viših i nižih razreda ciljevi su ove akcije.